Dobro jutro i pozdrav svima. Gledate jutarnji program televizije Pink. Ja sam Srđan Predojević. Dobro jutro, ja sam Jovana Janković, kolege. Kako nas vreme očekuje? Danas saznaćemo od Darka Panovića. Darko, dobro jutro. Dobro jutro, jedan komšijski pozdrav za... 25 osoba, ovo je najnovija vest, izgubilo je život u eksploziji koje je jutro da će dinar polako početi da klizi, naravno posle objavljivanja. Iz Beograda zbog toplijeg vremena porasta spoljne temperature tokom dana je predviđen prekid u snabdevanju toplotnom energijom iz To je najvažnije. Prvi prekid grejanja je u stanovima trebalo bi da iznose 20 stepeni. Sa odstupanjima od te norme je javila da je 14 lica pogotrova, par kulture poginulo su 22 lica, isto toliko je povređeno. Precizirao je i Darko lepo danas, to je najvažnije. Darko, dobro jutro, tebi ponovo. Dobro jutro još jednom, to je pravi termin. Da ih pozdravimo. Ja imam bolji pred sad. Koji? Evo, ovo je dakle... Praktično se radi na nekim suprotnim kolosecima i to je sigurno dovelo i do novog koordiniranijeg nastupa kada je reč o protiv kriminala, a na pravosudnom sistemu je naravno da te procese koji se započinju dovedu do kraja i nadamo se da će... Stvarno sve kako bi sad bio najde da serija. Šta se razlikuje toliko da je tebi dozlogrdilo i da mislila da se tamo dešava? Neka sam bila spremna na sve, znala sam da nisu uslovi za higijenu. Vesti u 9:02, jutro smo sa vremenom se nismo snašli, Biće bolje sutra. Da, obećava. Jutra koji je tom zadatku onako potpuno dorastao. Roljub Turajlija, glumac pozorka na terazijama. Hvala što ste nam. To je zaista mi za tebe izazovi. Šta je tu u stvari tako posebno teško što nekako vera tamo, evo su naše gosti iz Creative Brand. Biću potpuno iskrena i dozvolit ću svojoj publici, svojim obožavocima da znaju sve imanju tvog novog spota. Da nešto razgovaram malo sa Natašom dok gledaju ovaj spot bez reči. Koliko je po tvojoj meri pesme Dve u meni? Ja znam da su maneken iz spota, to su nam pričali da je maneken... Maneken je pre... Ali nismo ga videli, jesi ga videla ti u ovom? Ne, nisam, zato što je on... U 6 ujutru. Zašto? Počeli smo da radimo, Boga mi, od 2... Jutarnji program. U 5! Ponovo. Poslu sada, dakle, mi ćemo da ustajemo nasmejani pola 6 svakog jutra. Nataša, jesi gledala... Naši gostima Creative Brandu. Sad idemo na vesti. Vas do 10 sati. Jesi, da vidimo se mi ponovno sutra. Biljana, hvala ti na informaciji. Da vidimo kako vreme danas očekuje. Dakle, svi vi koji... I sutra sa nama mi se posjećamo sad još jednom šta je naš dežurni reporter zabeležio na beogradskim ulicama ovog ponedeljka. Da, proteklog vikenda, možemo slobodno da kažemo, smo bili pravi svedoci. Na jednoj uzvišici mogu da ugase motor, ali... Pojava potpuno neispitana, to je uvazira. U našem jutarnjem programu možete i vi, naši gledalci, da... To je priča koju ćemo vam pustiti na Novom Beogradu. Jedan nas želite, a u korist je vašu i našu programsku, možete da se javite. Idemo se. Na praznik rođenja Svetog Jovana. Kada su nam pobjede Jelene Janković na Zimonjića u Majamiju, onda imamo... Prvi put poljubila, slučajni svedoci naše ljubavi.